I ćao ljudi, došli u novi video. Za danas sam pripremio fucking otvaranje chestova, clan chest level 10, 2 free chesta, 1 golden chest. Mrzelo me da čekam sve ovo. Pozajete Poz i kod mene XD. I Mićko snima sada. Dakle, hajde da requestujemo, ne, spremno. Ajde gi 1v1, neću. Čekaj, ajde da requestujemo neku kartu. Requestovat ćemo, šta koristimo? Čekaj, musketara, ću musketara na level 5. Tako eto, ok. Idemo sada, ok, lik mi dao već musketara, thank you baš. I da vidimo što imamo u shopu. Danas u shopu imamo fucking epic golema, ali golema već imam, tako da ne želim golema opet. I zajebite da smarate. Ajde, da krenemo sa free chestom. Dakle, ništa posebno nećemo da dobijemo u free chestovima. Ok, 8 elite barbarijana, idemo dalje. Ništa posebno kao što sam rekao, još 8 elite barbarijana, interesantno. Idemo sada na golden chest. Dakle, da vidimo šta ćemo tu da dobijemo, ništa posebno. Dobili smo epic mirror, ok, bar jedan epic. Dobro, i idemo sada na fucking clan chest. Otvaram clan chest i snimam. Oj. Ok, znači, ajde molim te. Ajde molim te, znači... Oj, Saša, pozdrav za Mićka i za Đorđe. Ne znam kako da pročitam, Đorđe ćemo da kažemo. I krećemo! Fucking 3150 golda, oh my god. 9 raketa. Epic Tornado 1, prvi epic. 2 epika, Giant Skeleton, shit. Ne znam da li ću da dobijem legije baš sad. Ne, neću. Mislim da neću. Ok, bar da vidimo koja je zadnja karta. 335 milijuna. Novo dobro chest. Dobili smo fucking novo jake stvari. Jedino odavde koristim skeleton armiju, tako da, eto. Nisam dobio legi. Ne bre taj. Čekaj. Ovako. Nisam dobio legi. Ali zato, ok, ovo neću, ja nisam napravio. Igrali smo ja i moj drug slepo biranje deka, kao ono, evo mi ga deka, ok. Skeleton nama je fucking mi fali još jednom, za level 3. Dobro, a ovo ostalo, dosta sam dobio stvari, stvarno. Dobio sam i tornado i sve i svašta, ali ja to ne koristim, tako da za sad neću ništa da upgradeujem. I dobili smo fucking dosta golda, to je ekstra. Dakle, evo ga moj dek koji trebam, to koristim, tako da idemo da igramo jedan battle. Dobro, nismo dobili legendary karticu iz clan chesta, ali... Oh my god, ispadno mi sluške. Ali smo dobili fucking dobre karte, morat ću da priznam, stvarno dobre karte i dosta golda. Tako da, eto, ajde da vidimo što možemo ovdje da uradimo. Ok, Inferno Dragon, ovako. Ok, ja sam sad za džabe tamo bacio Valkyriju. Moram što pre da ubimo ovu Witch da bi krenuli da gađaju Inferna. Dobro, Inferno je ovdje mrtav, odlično. A ovamo ću da bacim Skeleton Army i Ice Wizarda. Da bi ga zaustavio malo. Ok. Ovdje sam definitivno bolje prošao, Ice Wizard moraš da odeš u ovo. Ok, ne izgubim health. Idemo Valkyria level 5. Na Ice će malo tu da skine, Valkyria dolazi da pomaže. Neću Goblet Barrel, ne splati se. Evo baš i zašto. Baci Witch, zato što on bi mi sad otišao mi tamo. Da nisam bacio Witch. Ok, bacamo musketara čim budemo moći. To je to. Ok, bacio elitne barbarijane. Imam skeleton armiju. Došla je.
Da li vredi da bacim skeletona? Pa i ne moram. Da, nije baš toliko potrebno. Ajmo da probamo sa princem nešto. To! To mi kaži. Ali shit, ako mi sad... Ajde, brzo, molim te, otići mi tamo. Inferno drago mi ima kartice. Definitivno. Idemo ovako. To je to. To je to. Ok, odlično. Zanimljiv battle. Idemo vič ovako. I idemo i musketar. I ovdje ćemo staviti skeleton armiju. I ovako. Baci brzo pukni i idemo sad ovako. Idemo ovako i to je najjači push definitivno. Samo mi Valkyrija ovdje fali jedna. Ali dobro, to je to. Mislim da smo ovdje pobedili. To je to. Idemo još jedan bić. Valkyrija. Odlično. Evo ovako. Ne znam koliko je sad bilo potrebno da bacimo skeleton armiju. Ovi će svi da puknu. I da će zaspred udari bar jednom. Pa. Good game, odrali smo ovog lika. Mislim, nismo ga još odrali. I oni meni uzu s Inferno Dragonom jedan tower. Inferno Dragon znači stvarno kartica. Ok, dobar battle je bio. Lider. Dao sam bakonja lidera jer ne mogu da se nerviram. Neću da biti aktivan jebeni legi. Ne mogu da dobijem. Ali cicu sam dobio i vrlo raspred. Ok. Ok. Ajde da igramo još jedan battle i da završimo klip onda. Znači, mnogo sam srećan za Clan Chest. Odlično. Nije baš ono najbolje prošlo. Može mnogo je to mnogo bolje. Ali nije ni toliko loše prošlo. Znači... Uglavnom zadovoljan sam. Zadovoljan sam šta sam dobio. Sad. Biće zajebano. Zato što... Ovdje nam je to što dobro. Ali možda i njemu, ko zna. Ne. Nemoj. To je to otišao na tamo. Ali on mi je dosta skinuo. I na glavu. Tako da, ne znam kako će da bude. Ne mu se više isplatiti sad ide na glavni tower. Ok, Ice Wizard još jedan. Neću još sad da stavim. Musketar. Tebi, a njemu je level 5. Zato moram ja Ice Wizard. Malo zaledi situation. I... Što ne radiš? Trebao sam... Ne, Hog! Ne sad, Hog. Morao sam skeleton armiju. Shit, ovdje mogu da izgubim. Ovdje mogu žešće izgubiti. Ne, ovaj Royal Giant mi najviše problema. To je to. Ajde, ajde, princ. To je to, aj sad, aj sad, aj sad. Ne. Jebik, izgubili smo. Dobra partija je bila, dobra partija. Tako da, eto.
Nadam se da ste uživali, ako jeste obavezno ostavite taj like, pretplatite se na kanal kako biste mogli da vidite i naredne videe i šerite, to jest podelite sa drugarima, tako da, eto. To je bilo to od ovog klipa, mi se vidimo u nekom sledećem, a do tada jedan veliki poz.